Judge me as devils and witches.
свата пекав книгу, коју исписуваја ваши снови и ловци на снове. То су ваша дела и она су погрешна. То се Божја книга дата нама. Прихватите од нас и поделите са нама, одбацујте своју. Сувише си мудар кад говориш со нама, а сувише мудрости уве крије некако лукавство. Никакво лукавство. Ја вам будим Курану, свету книгу, која је отац сам и Бог, један једин. Свака книга има отца и мајку, која је мајка твоја книга. Љубав коју вам нудим! Само љубав. И ја вам нудим љубав. О, Бојце нуде љубав! Pa zašto onda muslimani, hrišćani ratu jedni protiv drugih? Ubijaju jedni druge verujući da je to najpoboljši put koji dovodi Bogu. Te dve ljubavi međusobno se mrze. Pišite svoju knjigu o svojima i ne poznajte pravu knjigu. Božju objavu, a mi je imamo. Kur'an je ta knjiga, prihvatite je. Pa će i tvoje delo, kao i tvoje nakane biti Bogu, mila i ugodna. Mi imamo knjigu. Kazanski rečnik? Knjigu, odpitanju slova! Rečnik od slova! To nije Božja objava! To nije čak ni knjiga! I nije! To je rečnik snova! Mi tragamo za Bogom, a vi uhodite snove drugih ljudi. Mi smo spoznali da tako najlakše dosežemo Boga, njegove zamisli i poruke! A proroci? Poznati razliku među muškarce i žene, ali je nećeš moći nikom reći. Hoće li mi ostati ljubav? U snu! Samo! U snu! Ljubav je jednako moguća samo u snu. Oh,
Smrt pala da ovde, Paša. Sanjali su jedan drugom život, sad mi sanja smrt. Ti vidiš, Usan, ti vidiš kako on Usu proživljava tuđu smrt. I ti, Paša, ako mi daš malo vidjeti da se sa mene. Paša, meni se. Ti gledaj mu usku. Poslije žepotanko da mi ispriječa kako umire čovjek.